ljudi, namislila sam kadar i ja ću sada da izađem iz kupatila i samo da čekam kada vam budem ušla. Spojiš, e, slušaj, ja neću ništa pokazati. Dobro, ajde. Ne, ozbiljno. Spojiš, levo, desno, levo, desno. Ajmo. Levo, desno. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas ceo dan izluđujem tetku, odnosno prankujem je. Ja sam se čula sa njom i javila da ću da dođem i samo da vam kažem da ja ovaj video nisam htjela ranije da snimam baš zbog toga jer nisam znala da li će da uspe, ali sada imam pomoć mame i tate za skrivanje kadrova, tako da apsolutno mislim da će ovaj video da skroz uspe i da će ona apsolutno da se iznervira baš zbog toga jer imam onako dobre ideje koje će 100% da je izluđujem. Ali, sada krećemo kod tetke i javljam vam se kada budem stigla, ali prvo da vam kažem da majice moja BFF za sve vas koji pitaju možete naručiti samo na sajtu www.brkićnađe.com, ne može se poručiti na Instagramu pošto neki od vas pitaju, znači samo na sajtu www.brkićnađe.com imate majice moja BFF. A mi sada idemo kod tetke i vidimo se tamo. I evo ljudi, stigla sam, sad ćemo da pozvonimo na interfon pošto ne možemo da uđemo drugačije. Ja sam, otvorite mi! Idemo, idemo! Inače, tetka nema pojma da snima ovaj video i ja ne znam uopšte koliko će izuspe. Ja sam smislila dosta nekih zanimljivih stvari gde zapravo mogu da je baš onako izludim. Sad kakva će njena reakcija da bude, mi ne znamo, ali idemo sada zajedno da je izlučujemo. Za početak neću da sjezujem, tepisi su slaba tačka, tako da ulazimo. Hello! Tetka, stigla sam! Gde si ti? Ej, alo. Gde si Ariel? Gde si? Čekaj, slavim. Šta? Rekla sam ti bre nešto za obuću, pa ja čoveče i njoj perem. Šta pari, brzo tamo, dezinfekcija, ajde. Tetka nije ništa provarila, mama je stigla pre mene i zato ona snima te kadrove. Tako da bit će odlično, imam sada da sizujem, imam jednu apsolutno savršenu ideju, tako da gledajte. Znači slušajte, došla sam na jednu savršenu ideju i tetka će 100% da se izvjeruje, ali apsolutno 100%. Ja ću da joj kažem da hoće da me nauči TikTok koji je snimila s Arijom jedno kolo i da se meni to mnogo sviđa kako je ona odigrala i to. I da ona mora da me nauči i kada bude krenula da me uči, ja ću da se pravim da ja to nema šanse da naučim, grešit ću, ima 100% da se izvjeruje, tako da idemo. Tetka, mnogo si dosadna, ajde da snimamo TikTok. Molim te, slušaj, da, vidjela sam, mnogo si dobro odigrala. Da sam ja dosadna. Ne, nisi, nego sad si trebala ti dosadna. Da, sad si napunala 13 godina, ja sam postala nešto mnogo dosadna. Ne, slušaj, ajde da snimimo TikTok, one koji si snimala sa Arijom. Koji? Ona igra te ono kolo, valjda, koreografiju. Da, mnogo si lepo odigrala, baš mi se sviđa. Ma ja sam ti kolovođa pravi. Ne, super, želim da ću mi naučiti. E, ali nisam se očekaš, taj TikTok, ja sam uprostila malo Ari, pošto ima malo više pokreta, ono mnogo. Dobro, onda meni malo teže da bi bilo isto super. I šta sad, da snimam? Da me naučiš, da, moram prvo da me naučiš. U, da te naučiš, ajde, prosto. Da, pošto ti tako savršno odigrao live. Ajde, gde ćemo? Dođi, stani tu. Pa ništa, prvo skupiš noge. Dobro, znači. Pa onda ide nešto u stranu kolena. Pa u drugu stranu, pa tako ide 3-4 puta, levo desno je sada, ja sam Ariju uprostila, ide noga peta, prsti, pa hop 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 u tu stranu. Kako? Peta, prsti, hop hop hop. Moram iz početka, ne razumem kako što treba ovdje raditi. Nebitno je to, aj sad ovo. E sad, ja sam Ariju uprostila, ne ide peta, prsti tako sporo kao što sam radila s Arijom, ili ona mala, nego ide peta, prsti, hop hop hop. Pa onda u drugu stranu. Peta. Nađa, ne prsti, nego... Devojko, tebe malo drmo u glavu. Kako? Čekaj, ajde. Peta, prsti, peta, prsti, hop, hop, hop. Pa onda, peta, prsti, druga leva noga, Nađa. Peta, prsti, pa hop, hop, hop. I treći put, peta, prsti, hop, hop, hop. I onda ide aviončić. Na koju stranu, ovako? Na moju stranu, ja ću ovako da te odgurnu. Ajmo sad, idemo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, sad, peta, prsti, hop, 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 peta, druga noga, bre! Pa ne sam, ajde, baš su plesni 30 godina, kao ne možu kapiraš, a ovamo sve što ja ne igram, nisam, ne trenam folklor. Da,
skijaš volku. Ne. To je zima. Šta ovdje treba da radi? Moram joj objasniti sljedeći. Ne skijaš, nađa, nego samo ideš odseš. No, levo, desno. I onda ide. Ne razumem ovo. I sad, peta prsti, hop, dva u drugu stranu, hop! Peta prsti, malo je smešno, ali ne vezi. Aha, dobro. Peta prsti. Dobra. Dobra, ajde ovdje. Ajde, ja baš sebe da gledam, ajde. Ajde, vidim, ako nisi pošto briga, neću ni da radim. Gledam tu pozadnju. Ajde! 1, 2, 3, 4, glava i peta prsti. U isto vrijeme je glava i peta prsti, ajde. Sad! Peta prsti, brže, Nađa! Nađa, ne brže da kreneš, nego brže peta prsti. Nisam saglašena. 1, 2, 3, 4, 1, 2, sad, glava i noga. Ti mene zajebavaš? Ne. Ok, ljudi, ovo je definitivno uspjelo. Ona se apsolutno iznevjerila, tako da ja sad došla ovdje u kupatilo i ja ću njenu cijelu šminku da bukvalno razbacam ovdje po kupatilo, to jest ja ću kao uzmem da se šminkam i sve ću da ostavim onako skroz razbacano, neću ništa da vratim na svoje mjesto, a ona to najviše mrzi, tako da kada bude ušla, mislim da će se šokira bukvalno, tako da ja ću ovdje negdje sada postavim telefon da se to uopšte ne vidi, sam da rađem gdje. I da skroz ovu šminku razbaca bukuvatilo, idemo. Evo me! Samo da kažem da neću da napravim samo haos sa šminkom, bukvalno napravit ću opšti haos sa bukuvatilo. Tako da, za početak ovdje imamo četkice i ovo je moja četkica kada dođe kod tetke, tako da ćemo je uzeti i staviti ovdje. Kao da sam ja prala zube. Ovo isto možemo ovako tu izvadimo. Može vrlo ovo dohod. Evo ga, ćemo ovako malo tu. Znači, to je za ovdje. Idemo sada ovaj deo kompletno da rastavimo. Uzet ću maskaru, ovo, četke, ovo vidite, znači sve ovo. I to ćemo sada bukvalno onda sve da razbacamo, kada se šminkava. Sad ćemo samo da uzmem još nešto. Uzet ćemo ovo gledalce, ovo, lak za kosu. Evo ga haos ovdje, maskaru sam otvorila ovako i ostavila. Evo stižem, tetka! Čekaj, stani, stavljam sjaj! Stani sekunda, dolazim za 5 minuta! Ovdje bacimo ovdje, evo je ovdje, ovako tu, e onda. Joj, ljudi bože. Joj, stavit ćemo onda ovo gledalce ovdje, otvorit ću ga. Samo sekunda. Malo je pukla. Katastrofa, ima još više da se iznervira. Onda, ovaj peškir ćemo pukljamo samo da bacimo na pod. I ovo je idealan ugao gdje ću da stavim telefon i malo ću da stavim peškira brako tako da se apsolutno neće vidjeti. Ovaj haos je ovdje. Ovo polovino gledalce je tu, a ovo ću samo da otvorim, pošto ne znam što ću da radim unutra, neću ništa, tako da će biti samo otvoreno. Evo sam ja, idem da postavim kadar. Ljudi, namjestila sam kadar i ja ću sada da izađem iz kupatila i samo da čekam kada bude ušla. Bože, glas. Gle, Nađa! Bože mi, 100 puta kažem, zatvori čoveče maskaru, suši se, pa da. Nađa! Moji! Dođe ovamo! Evo! Šta bre, evo?
Koliko sam ti puta rekao da zatvoraš maskaru, pa pogledaj, pogledaj, skroz suva, brate. Nije se osušila, sam morala samo to. A ovo, da si baš morala. Ajde, molim te. Pa ajde ti je barem... Slučajno mi je izbalo, stvarno mi je pa samo ti je slučajno za posljednje 3 godine ispalo 5 puta. Dobro, nije baš od peta. Tvoje rodalce dakle... A što si ne vraćaš stvari na svoje mjesto? Znaš koliko to ne volim? Znaš da ja ne mogu da funkcionišem ako... Ja bre, mogu da idem ovako kroz kuću i da ako mi treba maskara, ako mi treba... Ja sve znam napamet da mi se što smiješ. Što smije? Ma da. Ajde, slušaj ovako. Nemam ja mnogo nešto živaca ni vremena. Imaš 5 minuta da se vratiš na mjesto. Pa dolazim opet. Ajde. Pitala je u klinovci ljudi, katastrofa, apsolutno je pukla, ali jedino što je katastrofa, ja se čuđu, ja moram si da sedim za sve ovo, tako da imam 5 minuta. I ljudi, sada sam došla kod tetkinog ormara, evo ga, i pogodite. Sada ćemo napravimo haos, izmislit ću nešto da mi treba neka haljina, nemam pojma ni ja, i bukvalno ću da joj razrušim ceo ormar, pošto ste vidjeli koliko se malo pre iznervirala. Ko zna koliko će sada, tako da krećemo. I evo, ovo su stvari, imamo i dole, ali ovo je glavni deo. Tako da, bukvalno ću sada da izvadim stvari nasumično i da kažem kako moram da ispravim. Ako mi treba za nešto, dopit ćemo. Ako ćemo bukvalno samo da vadimo i ovako tu zapobacamo po cijelom krevetu. Tako da idemo da izvadimo neku suknju. Evo recimo ovu. Postavila sam ovdje kadar, da lepo vidite, ja ću sve da izvadim iz ormara. Tako da, idemo. Evo je neka haljina, lepa je, tako da ćemo i nju izvadimo. I sve, apsolutno sve bacam. Ovdje na krevet, samo moram da bude malo tiša. Zapravo ako mi bude ušlo samo neće ni vidjeti telefon jer je sakriven. Tu, pa ću vam pokazati gdje sam nastavila. Iskreno ova rolka je baš lepa. Ovo ćemo da gledati ovdje. I ovo ću da kažem da ne znam koju mogu da, koja je lepša koju da izaberem. Onda. Idemo dalje. Pogledajte kako je ovo slatko. Zapravo moram da vam kažem da je ovo iznimljivo. Ja ću poslije ovo kao sad isprobavam. Tako da... Vadim što mi prvo zapadne. Ja mislim da ja apsolutno nisam normalna. Pogledajte kakav sam haos napravila i koliko sam stvari izvadila. Sada kad ona bude ušla, ja mislim da će ona da se apsolutno zgrane. Mislim da će da poludi. I ljudi, namjestila sam kader ipak vam u tom uglu jer bi se vam vidjelo. Tako da, obukla sam ovu haljinu, vidite, kao da imam razlog zašto sam povadila ceo ormar, kao da bi zapravo da, idem sada da je pozovem, ali samo da vam kažem da ću poslije toga ipak da kažem da sam je prankovala, skuvat ću joj kafu i ubaciti nešto u kafu, a šta to vidjet ćete, ostanite do kraja da vidite. Tako da, idem sada da je pozovem. Ka! Dođi, obukla sam jednu haljinu da vidiš kako mi stoji! Doći. Wow. Evo pogledaj. To je moja haljinica. Ja nije mi isto tako. Nađa! Šta si bro? Ti mene danas malo zezaš. Ne, izvodila sam zato što sam birala, nisam mogla... Tvoje ponašanje je malo neobičajno. Prvo si ušla u patikama, pa ne znam šta si tamo napravila, pa onda u kupatilu. Malo sam zaboravila. Dobro, nema veze ako si se malo tu iznervirala, ja ću ti skom jednu kafiću da se smiriš. Evo, i sad čekaj da se presvučem, znamo i... Super, tjakice ima ove isto takvu haljenicu, samo manje. Inače, to je 16-ica, kupila sam je zato što sam morala da imam je. Ja samo te pitam nešto. Kod meni na čvormaru stoje sve bele majice kratkih rukava, pa sve tako po bojama kratkih rukava, pa onda idu džemperi u jednom redu, pa rolku u jednom redu. Nadam se samo da će znati da vratiš se na svoje mjesto. Jer će znati? I ja se nadam. Da, nemoj da me... Vratit ću ja normalno, kako sam ga našla, može? Moj, tu. A stvarno, danas sam malo možda nervoznija, baš sam nešto umorila. Sad će kafa da te razbuzi. Mrzi me da to vraćam umjesto tebe. Dobro, bravo, ja ću vratiti. Nemoj to da mi radiš, mam. Ti, tamo ja ću da vratim, ja donosim
ti kaficu jednu. Kafe ti da mi skoš? Da, da, može. Šta ste mi kola kafu? Šta ti je danas? Evo sad ću ti skuvam kafu, što? Neću ti skuvam kafu. Kad si naučila da kolaš kafu? Znam ja da skuvam kafu. Kako? Tvoja majka pije slabiju kafu, ja ne pijem kao ona, samo da znaš ako mi skuvaš kafu. Dobro, skuvat ću ti kafu po tvoje želji, može. Ajde, vidi mi to čudo, mi nađe kuva kafu, bože mi sad čuvaj. Ajde. Ako skuvaš kako treba, sve će ti vidio prošteno. Dobro. Kafa kako treba sa posebnim dodacima. Sledi sada, samo ovo da vratim na svoje mesto. Brzinski. I već je kasno, tetka je otišla da uspava Ariju, tako da moram da bude malo tiša. Samo da vam kažem da nisam nešto vešta u pravljenju kafe, tako da sam uzela i stavila malo kafe, stavit ću vodu i malo soli, eto čisto da zasolim, to jest da izludim kao kaže ovaj video. Tako da ja ću doći sa telefonom i snimat ću, kada me bude pitala šta snimam, ja ću da kažem kako hoću da snimim za stari, da sam iskuvala kafu i da mora da probam baš zbog toga. I postavila ću da kažem da sam je ceo dan prankovala i da vidimo njenu reakciju. No. Tako da, hajde da napravimo ovaj bućkuriš. I evo, postavila sam ovdje telefon i tu je kafa. Inače, vidi se da snimam, tako da ako bude pitala, ja ću da kažem da snimam za story i da ona mora da proba i da oceni moju kafu. Tako da, sada ću da pozovem tetku da dođe. Tetka, dođi, gotova ti je kafa! Hajde, dolazi. Da si, ja? Skuvala si kafu. Jesam. Jaj, baš. Evo. Skuvala sam kafu. A što ti snimaš to? Ja snimam za story moj i ti moraš da probaš kafu i da daš ocenu. Snimaš za story, a što snimaš za story otvorno? Ba da se snima uspravno. Pa ne, bit će mi, nemoj da mi okrećeš, bit će mi nako lepo svi idu za redom. Da bi mogla da se vidiš, nisam mogla uspravno da namestim. A obično snimam uspravno za story. Pa da, ali ne možeš da se vidiš uspravno. Je li ovo je u story ili sad na javljaj story? To ću izaći. Ajde, samo ti danas probaš moju kafu i ocenjuješ od 1 do 10. Da pričam, pošto je ovo story. Da pričam u kameru. Da, da, može. Ajde. Evo, drugari, pošto me je Nađa u toku dana nešto par puta od izmol tretirala, ona je rešila kao da mi skuva kafu, nikad mi u životu nije skuvala kafu, da bi me odobrovoljila. Da, nisi ja toliko nešto nagutila, nego malo me nervirala, ali ja to da vidimo kako košta to kafu. Ja više ne znam što pričam, previše sam umorni, o Bože. A lepa je kafa, ajde samo probaj. Ne, lepa je ozbiljno. Nađina kafa, Bože me stvarno. Ajde. Što? Što si pljunula? Nađa, prenguješ me, brate, stavila si so, brate, fuj, gasi to. Neću drugari. Da gasim, samo da ti kažem, zaboravila sam da kažem, imam nešto mnogo važno da ti kažem. Što bre važno mi kažem? Važno da ti kažem, ovo je zapravo... Što si uradila s ovom kamerom? Ovo je zapravo za moj video i ja danas te ceo dan prankujem i snimam video za vreme. Nisam te slušala. Ovo je za video, da, nije za stari. Ceo dan te prankujem, ceo dan te prankujem, sve je bio prank. Što to znači sve? Pa i ono, u spavaći sobi i u hvatilu i kad nisam mogla da naučim. A kako se zove video? Kolo. Ceo dan izluđujem tetku. Sad čujemo baš. Znači ja sam ovdje, aj manje više si pravila od gluposti, to nego si me pravila kao majmun ono da diskam ovdje kolo. Kao ono kolo, da ti objašnjam. Ali dobro, bilo je stvarno zanimljivo, iskreno, bilo mi je mnogo smiješno. Drugari, ako sve ovo izađe u javnost, prvo ćeš morati da mi daš video pre objavljivanja. Ne, jedno sam namestila u svakoj sobi, jedno sam namestila od bukvala onaj kar da se ne vidi peškire tamo u kupatiju. A ono što sam igrala kolo, što sam se imunisala bez veze. Tako da, to bi bilo to što tiče ovog videa. To bi bilo to. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. I obavezno, majice moja BFF imate samo na sajtu www.brkićnađa.com i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku. I to bi bilo definitivno sve. Vidimo se uskoro. U nekom od narednih videa. Volimo vas. Ćao!